prepodobni Ambrosije. Ako se sa verom i neosuđeno pričešćimo tajnom tela i krvi Hristove, onda će sve spletke naših duševnih neprijatelja koji nas ometaju biti nemoćne. Neosuđeno se pričešćujemo kada pristupamo svetoj tajni sa iskrenim i smirenim pokajanjem, ispovedanjem svojih grehova, te sa čvrstom rešenošću da se ne vraćamo nazad. Pristupajmo svetom pričešću bez zlopamćenja, mireći se u srcu sa svima koji su nas ožalostili. Gospod počiva u prostim srcima. Zlato je svuda vidljivo i svuda blista, bez obzira gde se nalazi, dok gvožđe, koliko god da se glanca, neće postati zlato. Gde je prostota, tamo je 100 anđela, gde je komplikovano, tamo nema ni jednog. U duhovnom životu je veoma važno da se na vreme blagorazumno sve razjasni, da se na vreme zatraži oproštaj kako bi se tvoja duša uspokojila i kako bi i drugi imao razlog za isto. Bez zime ne bi bilo proleća, bez proleća ne bi bilo leta, tako i u duhovnom životu. Pomalo utehe, potom pomalo nevolje i tako se malo pomalo sastavlja put spasenja. Početak spasenja ogleda se u rešenosti da ostavimo svoju volju i samomnenje i da tvorimo volju Božju. Potrudimo se da ne razgranavamo Hristov put na mnoge grane, već sabirajmo u jedno ono što je glavno. Ljubi Gospoda Boga i sve duše, imaj mir sa svima, nijokome ne misli ružno i podozrivo. Naša je greška što ne želimo da se pokorimo volji sve blagog promisla Božjeg, koji nam kroz događaje ukazuje na duše koristan put, nego svi tražimo nekakav lični put spokoja koji postoji samo u mašti, dok ga u stvarnosti nigde nema. Samo nekima će nastupiti mir tek onda kada budu zapevali sa svetima u pokoju. Mnogo se trudimo da se što udobnije smestimo na ovome svetu i često mislimo, kad ne bi bilo određenih neprijatnosti i loših okolnosti, kad ne bi bilo nekog nepodnošljivog čoveka, tada bi bilo prijatnije i mirnije. Zaboravljamo da ove nelagodnosti često potiču od nas samih, isto kao i zle pomisli. Gde vladaju strasti, otuda potiču i svi naši nesporazumi, svađe i nesređenosti. Pomolimo se da sve uredi onaj koji je došao da grešnike spase. Naš udeo je da se pokajemo, smirimo i povinujemo. Bogomudri oci svakda nas uče da je bolje sebe ukorevati i u svakoj neprijatnoj prilici krivicu primiti na sebe, a ne svaljivati je na druge. Tada ćemo steći spokoj i duševni mir i održat ćemo se na istinskom putu spasenja. Koren svekolikog zla jesu samoća i tvrdoglavost, potkrepljene zavišću i obmanom vražijom. Zato je potrebno svim silama se potruditi da iščupamo taj koren zla, smirenjem i poslušanjem, podražavajući samom Gospodu koji se smirio i bio poslušan do smrti raspećem na krstu. Ako sunce stalno bude sijalo, u polju će se sve osušiti, zato je neophodna kiša. Ako kiša bude stalno padala, sve će istruleti. Zato je potreban vetar da bi sve produvao. Ako je vetar slab, neophodna je oluja kako bi se sve protreslo. Čovjeku sve u svoje vreme biva na korist,
jer je i sam promenljiv. Ako čovjek potrpi nevolje, pokorivši se volji Božjoj, ispovedajući svoje grehe, time se izbavlja od večnih muka. Zato je bolje na ovom svetu istrpeti neprijatnosti, makoliko teške bile, predavši svoju žalost Gospodu i moleći mu se smireno da nas izbavi od malodušnosti i očajanja, koji su gori od svih grehova. Dosada je unuka očajanja, a kćerka lenjosti. Kako bi je oterao, u radu se potrudi, u molitvi ne lenstvuj, pa će dosada proći, a marljivost će doći. Ako tome dodaš trpljenje i smirenje, onda ćeš se od mnogih zala izbaviti. Gospod dugo trpi. On samo onda prekraćuje život čovečiji kada vidi da je spreman za prelazak u večnost ili kada ne vidi nikakvu nadu za njegovo ispravljanje. Tamo gdje je drskost i galama zbog smeha, straha Božjeg svakako nema. Smućenje, bez obzira zbog čega je nastalo, znak je tajne gordosti. Ono pokazuje čovjekovo neznanje i neiskustvo u sprovođenju svog dela. Svaki čovjek se mora brinuti o samom sebi, o svojoj duši, o onome što je za njegovu dušu korisno, po reči apostola. Svako će sam za sebe dati odgovor Bogu. Živimo u zabludi i u sklonosti ka urazumljivanju drugih, trudeći se da različitim argumentima dokažemo da smo u pravu, pritom ne brinući o svom spasenju. Od karaktera sklonog raspravi ne može se očekivati smiren razgovor. U duhovnom životu nema ničeg goreg i štetnijeg od besplodnog raspravljanja. Ponekad se ono na kratko utiša, ali se opet obruši u svoje pređašnje sili. Zašto čovjek postaje loš? Zato što zaboravlja da je iznad njega Bog. Ukoliko sujetu takneš malim prstom, ona vrišti kao da joj kožu dereš. Kada te napada malodušnost, čitaj evanđelje. U crkvi se ne sme razgovarati. Ovo je loša navika. Zbog toga ćemo postradati. Stojeći u crkvi, pažljivo slušajmo crkveno pojanje i čitanje. Ko može, neka ne ostavlja molitvu Isusovu, posebno kada je nerazgovetno crkveno čitanje. Knjige čitaj izjutra, četvrt sata pre posla, a zatim ceo dan preživaj kao ovca ono što si pročitao. Pre nego što bilo šta učiniš, pomoli se i razmisli hoće li to biti razumno i Bogu ugodno.